pre jednog veka jedan od ključnih mitologa, usto i pesnik toga vremena, se zapitao kako uopšte u tom vremenu, dakle pre stotina godina, kako se uopšte piše poezija i kako uopšte postoje pesnici u svetu takozvanih tehničkih veštaka. A šta tek reći danas u savremenom svetu koji se množi i raste brojem, ali ne lepotom i darom života, u svetu novih komunikaciono-informacionih tehnologija i u svetu tehničkih veštaka. Da li se taj pesnik može posmatrati kao neki, kako je pisao ovaj mitolog, arhivski ostatak iz nekih bivših vremena? Naprotiv, ja mislim da je istinom opsednut savremeni pesnik, velika opomena, dragocena opomena savremenom čoveku, da je svoju kuću okrenuo naopako i da je valja vratiti u normalni i prirodni položaj.